Ono što smo najavili pre par dana da kreće montiranje, odnosno postavljanje oko 1000 kreveta u halama Novosadskog sajma zajedno sa Vojskom Srbije, veliki broj volontera, pre svega mlade iz Opensa, ali i sportske klubove, vidi ste Vaterpolo klub Vojvodina, druga omladinska udruženja, organizacije, oko 90 volontera se danas javilo da zajedno sa Vojskom postavi ovo. Radimo po instrukcijama države, želimo da nemamo potrebu za ovim, ali moramo se spremati za teži, gori scenario za sve nas. Niko ne želi da šalje neke loše slike, ali je svakako ova opomena za sve nas da je mnogo, mnogo prijatnije biti u svojim stanovima i svojim kućama. Mnogo je bolje da ste u svojim stanovima i svojim kućama nego da rizikujete pre svega svoje zdravlje i da ugrožavate svoj život. Zato je moj apel na sve ljude, ulazimo u kritične, možda odlučujuće nedelje koje su pred nama, ostanite u stanovima, ostanite u svojim kućama, budite samodisciplinovani, budite tolerantni, budite razumljivi, budite solidarni, budimo jedinstveni da bi pobedili ovu veliku bolest, da bi pobedili ovaj veliki izazov. Za mene je čak i besmisleno da vas iko moli da čuvate svoje zdravlje i da čuvate svoj život. Da svaki dan neko mora da apeluje na naše ljude da ne izlaze na ulice i da čuvaju svoje zdravlje i svoje živote. Ako postoje ljudi koji izlažu se u opasnosti ili moraju da rade, ne morate svi ostali vi da izlazite. Evo danas je lepše vreme, opet vidim punije ulice u Novom Sadu. Prosto ne razumem, nije vreme za šetnju ljudi. Nije vreme za druženje, nije vreme za rekreaciju. Vreme je da se izborimo s ovim, da preteknemo, da preživimo, da pobedimo. Pa će doći vreme i za rođendane, i za proslave, i za druženja, i za kafenisanja, i za sportske aktivnosti, za sve će doći vreme. Ja stvarno ne mogu da razumijem da iko se ljuti što ne može da izađe iz kuće i stanova. Pa šta se ljutite? Borimo se da nam ljudi ne umiru i da se ne razbolimo. A da li se nekom sviđa ili ne sviđa, to je druga stvar. Možda vam se ne sviđa, sve samo je važno da ostanete živi i zdravi. A budite ljuti dok god hoćete i na koga god hoćete. I ja sam ponosan što smo u Novom Sadu doneli možda i najteže mere od svih gradova. Ja sam i sve pijace zatvorio. I sve javne površine, i sve trgove, i sve sam zatvorio što sam mogao. Ne da bi demonstrirao neku disciplinu, nego da bi ljudi ostali u svojim kućama i stanovima i da bi čuvali svoje zdravlje. Ja kad sam prošao subotu video da preko 300 ljudi čeka u redovima na Limanskoj pijaci, znao sam da je kraj. Jer 10 ljudi stoji na tezge da kupi banane. Ili neko voće, nije ni bitno. I apelujem na sve koji izlaze napolje, nosite maske, ima maske, stigle su apoteke, može svako da to priušti sebi. I hvala Vojsci Srbije, Ministarstvu odbrane, volonterima na ovoj pomoći, ispomoći. Radimo u dogovoru sa gospodinom Gojkovićem. Zdravstvo ovde, naravno, vrši trijaži, određuje ko će šta doći. Mi ćemo zajedno sa Novosadskim sajmom i hvala i zaposlenima na sajmu i na njihovom angažmanu. Mi ćemo sve obezbediti kao grad što je potrebno. Obezbedili ste, iznajmili smo kao grad mobilne tuš kabine, dodatne sanitarne čvorove, da bi bilo što obezbeđenije, odnosno snabdevenije sa onim stvarima koje treba da ima ovakve prostorni kapacitete, odnosno ovakvi smeštaj. Gledat ćemo ono što bude, danas nam poslopodne kineska delegacija stiže u obilazak sajma, vidjet ćemo sve ono što je potrebno, još dodatno i za provođenje vremena zajedničkog ovde ljudi koji će, ako bude do toga došlo, da budu smešteni, da mogu da se bave i nekim aktivnostima, što im lekari naravno dozvoljavaju da to angažujemo. I ponavljam, zašto sajam ima najbolje kapacitete? Vidite sad koliko ovde ima ulaznih, koliko ima različitih ulaznih pravaca i kakva ovde infrastruktura. Pored ove hale, kao što je rekao i predstavnik Vojske Srbije, imamo još halu 1, koja isto sutra će početi da se montira. Tako da ne duže mnogo, ima tu i ministar Vulin i pokrajinski sekretar Gojković, on će svakako reći detaljne stvari. Ja samo zaista apelujem, lekari će reći šta treba, Gojković će kaže šta treba da radimo, Vulin će da kaže šta vojska i država sve radi. Ja samo apelujem na sve ljude, kao građanin pre svega, ostanite u svojim stanovima i kućama. Nemojte da izazivate bolest koja je nepredvidiva i nevidljiva. I nije vreme za junačenje. Junaci ste tako što ćete ostati kući i tako što ćemo pomoći našim lekarima i medicinskim sestrama, medicinskim tehničarima, svim ljudima koji rade u zdravstvenim ustanovama, našoj vojsci, našoj policiji, komunalcima, svima koji su na terenu. Pomoći ćemo im tako što ćemo mi ostati u kućama i stanovima.
Ovde će biti postavljeni i odgovarajući paravani. Na 9 kreveta dolazi jedan paravan. U svaki krevet predviđena je jedna vojnička kaseta, dakle za odlaganje ličnih stvari. Svi ovde će takođe biti snabdeveni i odećom koja će biti obezbeđena od strane Vojske Srbije. Dakle, život ovde će biti uređen po vojničkim pravilima, vodit će se računa o svakom onom ko dođe ovde, ali ja vas, sve građane Novog Sada, sve građane Vojvodine, jer ovo je na prvo mesto predviđeno za sve građane Vojvodine, da vode računa da ne dođe do ovoga. Na sajtu Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo, a uskoro će verovatno to ćemo i na kućne adrese slati. Tačan je postupak šta da radite, kako da ulazite u kuću, kako da se ponašate u kućnim uslovima. Da se mere izuvanja, mere prevencije u kući, da nam se ne širi zaraza u kući. Znači nije poenta ako ćemo sedeti u kućama pa da se u okviru kuća družimo. To nije poenta cele priče. Zdravstveni, zahvaljujem vojsci, vojska ogromno nam pomaže vezano za ovo. Nemamo mi smeštajne kapacitete da smestimo 15.000 ljudi.